Uvek ima neko mobilni pored mene, tako da taj problem na taj način rešen. Šta vas najčešće pitaju novinari? Da li je moguće da nemam mobilni telefon? Da li je moguće? Naravno da je moguće i zaista uspeva. Cela stvar oko mobilnog telefona, ti na mobilno misliš da si nešto, ako te neko zove, ti mu odbiješ poziv, a ti misliš da si sad to lepo, ti sad si sam ti sebi veliki. Onda ta tručanja, raspravljanja na ovim društvenim mrežama, to izgleda kao da je neko savršeno napravio tako, evo vam prostor, sad tu možete da radite šta hoćete, da pišete protiv, samo nemojte mnogo protiv da pišete. Uprkos činjenici da Koja ne poseduje mobilni telefon, nalaženje sa njim zbog ovog snimanja išlo je bez problema. Došao je u dogovoreno vreme na dogovoreno mesto sa spremnim pitanjima na koje želi da odgovara sam sebi. Ideja autointervjua je da poznatim ličnostima pružimo mogućnost da se predstave u svetlu kakvom oni žele. Čujem da imate neki koncert u Beogradu uskoro. Da, imamo koncert u Bašti SKC-a, 28. maja. Dođite. A je li to neki jubilej? Ne, to nije nikakav jubilej. A da li je to neka proslava rođendana? Mislim, rođendana grupe. Ne, to nije proslava rođendana grupe. Pa šta je to onda u stvari? Pa to je samo jedan veliki koncert Discipline Kičme sa gostima 16.8.23 i to će biti jedna zabava sa smislom. Aha, a to je takođe i promocija vašeg novog albuma? Da, naš novi album, skoro izašavši, se zove Opet. I to je promocija tog albuma. Sa tog albuma već imamo 4 video spota, a uskoro planiramo i novi spot. To je ono što rock grupa obično radi. Promoviše svoj album i svira koncerte, snima spotove. A dobro, a zbog čega treba ljudi da dođu na taj koncert uopšte? Treba bi da dođu na koncert da vidi da može i drugačije, i to tako dugi niz decenija, godina. Tako da, to je nešto što se dešava u centru grada. Mnogo je bučno, a na neki način je i adiktivno, zato se treba paziti. A u stvari to je ta stvar na koju mi želimo da budemo navučeni. Jednostavno, to je jedan koncert, kao što je nekad bilo, dođete na rock koncert, svira neka grupa, to je jedna stvar. E sad, kako je to rock grupa? Ta rock grupa je malo drugačija. Uvijek je bila, za početak nema gitaru. To je dosta zanimljivo. I Boga mi je zanimljivo kroz svih ovih skoro 4 decenije i dalje ne ulazi na isti vid problema i nerazumevanja. Kad praviš rock grupu, a nemaš gitaru, kako to? To je uvek drugačije, uvek iz istih razloga, pošto je to, da kažemo, jedan smisleni otpor svakodnevici, kolotečini i žabokrečini. Oni govore da ste vi bili lenji. Ko? Rokeri. Pa evo, ćete da pričamo ili nećemo? Pa nećemo. Možda na Oljina pitanja nije želeo da odgovori, ali je, kao što vidite, rado pročeskao sa Dušanom. Za Mondo TV, Marija Atanasković.